Nakon što su zajedno ručali, Marko Janjušević Janjuš i Maja Marinković pričali su o njegovoj ženi. Zatim je Janjuš rešio da otkrije Maji sa koliko je devojaka bio u životu, a onda je ovog zadrugara zanimalo sa koliko je momaka bila Marinkovićeva tokom boravka u zadruzi. Ovde se više ne zna ko je s kim završio, zato ja izlazim slobodna, rekla je Maja. Sa kim si bila do sada? Pita je Janjuš. Samo sa Tomovićem. Rekla je Maja. U drugoj sezoni, upitao je Janjuš. Samo sa Miljkovićem. Kada izađem, menjam broj, rekla je Maja.